Ćao, čao, ja sam Aleks i dobrodošli nazad na moj YouTube kanal. Danas ću vam pokazati kako ja radim Glam Smokey Eyes, nešto otprilike sa šljakicama, onako glamurozno, nije baš za svaki dan, više je za izlazak ili neku manifestaciju ili ne znam ja, posebnu priliku, da. Tako da ne bi dužila, prelazimo odmah na video. S ovim lukom počinjemo tako što ću staviti korektor na svoje kapke, to će biti moja baza za senku i koristim ove od Narsa. Nijanse Canel 2.75 i stavljam sa ovim Real Techniques sunđerom. Evo danas čisto nešto malo za promenu. Ništa stavljam preko celog kapka otprilike. Prvo jednu stranu pa drugu, zato što ovaj korektor se jako brzo suši. I stavit ću ovde malo korektor u ugao. Ovde i ovde. Zato što svi imamo to tamnije ako bacite okce. Danas ću raditi ovaj eye look sa ovom Huda Beauty paletom. Desert Dust paleta je u pitanju. Ovako izgleda prilike. Baš je lepa. I setovat ću moj korektor s ovom Desert Sand nijansom. Ovom ovde. I koristit ću Morphe četkicu M535, izgleda ovako. I stavit ću preko cijelog kapka. Čisto da bi se svaka sledeća senka lakše izblendala. I sada prelazim na sledeću senku. Ovo ovde jede. I ovu kasijastu senku ću staviti sa istom Morphe četkicom. I stavljam je ovde u ovaj pregib. Mislim što je pregib, pardon, procep. Ovo će mi biti prelazna nijansa. Umalo da zaboravim. Stavit ću ovde kao graničnik. Ne želim da prelazim ovu liniju. To sam trebala da stavim pre ove tranzitne boje. Prelazne nijanse. I evo me nazad, to izgleda otprilike ovako. Naslonjam sam ovom prelaznom bojom. Ja se izvinjavam, ovo sam trebala ranije da stavim pre ove boje, ali okej, ajde. Što sad? Nije kasno još uvijek. Sad kad sam završila s ovom prelaznom bojom, uzimam ovu crvenu, ovu ovde šafron, i uzimam Mekovu 217S četkicu i stavljam ispod ove kajsije kase boje. Naravno, vama ako se ne sviđa crvena možete da stavite bilo koju drugu boju koju volite. Na ovo ide lepo i pink, ide koja god boja. Ali jednostavno volim crvenu pa... A i crvena lepo ide na zelene oči. Stvarno lepo. I vraćam se sa Morpheovom četkicom M535. I samo blendam ovo sve. Samo ovako. Samo ovako. Sad uzimam ovu brown boju Oud. Ovu ovde Oud. Ne znam kako se čita. I uzimam ovu Morpheovu četkicu M514, ovako izgleda. Jer volim da koristim sve manje četkice kad koristim tamniju boju. Što je tamnija boja, to su manje četkice. Ovu stavljam ovde izvan. Otprilike ovde tačno ovu kost, gde mi je ova kost, ne znam, evo ovde. Verujem da vidite. Tačno idem po ovoj kosti. I vraćam se još jednom sa ovom Mekovom četkicom i dodajem malo crvene boje i prelazim preko ovoga.
I uzet ću iz druge palete crnu boju, iz ove od Too Faced-a, Natural Lust paleta je u pitanju. Uzet ću ovu crnu ovde, Blindfolded. Vi možete da koristite koju god imate crnu. I na ovu istu četkicu najmanje od Morphea stavljam je ovde. A počinjem tako što vrtim. Želim samo malo ovaj deo da zatamnim. I vrtim ovu krug na spolje, otprilike. I mogu i malo da popnem, čini mi se ovde gore, čisto malo da zatamnim i ovaj deo. I uzimam ovu četkicu mekovu i samo blendam malo. Čisto da bi se sve to onako sjedinilo. Ovako, uzimam istu četkicu od Maca, 217S, ali ovo je druga, čista, pošto imam dve. Stvarno su super četkice ove. I Macov korektor. Dobila sam ga samo kao uzorak, ali meni znači, zato što mi samo malo treba. I uzet ću malo ovog korektora na ovu četkicu. Uradit ću ovo, ne znam sad kako se zove na srpskom, cut crease je na engleskom. I ovako ću da napravim ovaj deo ovde. I sa ovim delom morate da budete pažljivi, onako malo da budete pažljivi jednostavno. Sad ne znam šta ćemo da stavimo od glitera. Pardon, od šimera. Imam baš ovako lepih ove nijansi. Ne znam. Čisto da vidite kakvi su šimeri ovako kad ih stavim na kožu. Otprilike, ovaj ovde donji je Turkish Delight, ovaj drugi dozdo je Celestial, ovaj ovde čini mi se Angelic i ovaj gore je Nefertiti. Sad ne znam nije. Ja bi išla s ovim ovdje Angelicom i na kraju bi stavila ovaj Turkish Delight. Ja baš volim ove šimere onako, zato što okej, možete da uradite onako bež, brown look, onaj dosadan, jednostavan i dodate neki šimer, ne znam, ljubičasti, roze, crveni, naranđasti i totalno se promeni ceo fazon. Stavit ćemo ovaj Angelic i uzet ću drugu četkicu, uzimam ovu iz Sephora. Četkica je broj 15. Ovako je mala. I nju ću da naprskam s ovim NYX-ovim mat sprejom, čisto da bi mi više šimera ostalo. Divan je. Mada ovaj šimer je onako suvkast, nije baš kremast kako umeju da budu Nje, no dobro. Kad se poprska četkica ostaje super, čini mi se stvarno. Ok, uzet ću ovo isto Turkish Delight, to je ova kao crvenkasta i nju ću da stavim na kraj. Isto ću da poprskam četkicu. I stavim je ovde na kraj. Čini mi se da mi je ovaj Turkish Delight omiljena. Morat ću još malo poprskam četkicu, ne vredi. Suvisuje šimeri. Ok, i vraćam se na ovu brown boju. Ovu Oud. I stavljam je ovde u ugao ovako. I ok, sad ću ostavim glitter. Koristit ću ovaj NYX primer za glitter. Ovaj NYX primer za glitter. I stavit ću ga sa ovom četkicom ovakvom. Cela je sintetička,
Takođe ću koristiti ove NYX-ove šljakice zlatne. Ove zlatne. A prvo ću ostavim lepak. Otprilike ovako ovde. I ovako uzimam sa ovom četkicom. I tapkam. Uzimam ovu četkicu sličnu Sephorinoj. Ovu četkicu sam kupila u Depil Medic shopu i proizvođač je Eurostil. I stavljam ovaj glitter. U stvari mogla bi ovde malo po ovom crvenom glitteru da dodam. Da, čisto da vidim kako će da ispadne. I otprilike to ovako nešto izgleda. Mada ja sam sad puna glitera. Užas. Morat ću nekako se očistim. Da, inače s ovim smo gotovi. Ja se izvinjam ako ponovo gledam na ovu stranu, tu mi je monitor. Još jednom. Da napomenem. Zato ja nikad ne radim prvo lice. Zato što ovako mogu da očistim. Sada kada sam očistila lice, idem da uradim ostatak moje šminke i vraćam se da dovršim oči. Ok, evo me, vratila sam se, uradila sam lice. Sada ćemo da uradimo ovaj deo ispod očiju. Sada ću ovu Eden senku i koristit ću ovu četkicu od Ere Duea. I koristit ću ovu kajsicu. Stavljam je ovdje ispod. Mada iskreno vidim prešao mi ovog crvenog šimera. I stavit ću ovu crvenu. Ali nju neću da vučem skroz do kraja, samo ovde. Ovako, jedna polovina. I malo vučem ovako i na gore. Čisto da spojim ovo. Mada ovo još jednom, pošto ima spuštene kapke, meni je ovo ok, mogu da stavim ispod koliko god želim. Ok, dodala sam još malo. Sad uzimam ovu manju četkicu, ovu brown boju stavim. A da ne znam kako ću stavim s ovom četkicom, nešto mi se ne sviđa. Evo ovu brown baš stavljam blizu trepavica. Mada ova četkica nešto je, baš je tvrda, ne znam, ne sviđa mi se. Mogu stavimo i ovu crnu NYX-ovu olovku. Doduše nju ću da stavim unutar oka, evo, čisto da vidite. Mada se plašim, ovo će do kraja videa da nestane. Uzet ću ovo od Smashboxa, Kohl eyeliner vodootporni. I pokušat ću da ga stavim unutar oko, pošto sam ga uništila. Kao i ovaj ovdje deo. Stavit ću highlight i koristit ću ovu četkicu iz Sephore, broj 57, to je ova četkica. Ona je inače za korektore, ili ja volim da je koristim za highlight. Malo ću da je poprskam sa ovim NYX-ovim sprejom. A pre toga ću da zatvorim ovu paletu, da ne bi letela po njoj. Da. Uvek zatvorite paletu kada setujete lice sa sprejom ili kada prskate četkice. Highlight je od Inglota. Nijansa je Living in the Highlight. I dolazi kao puder u prahu, a meni se mnogo sviđa. Baš je jak. Hit. Ja baš volim highlight. I ovdje isto volim da stavim. I uzet ću ovu četkicu i stavit ću ovdje ispod, isto ispod obrve.
I sada ću staviti malo eyelinera. Koristit ću ove od Givenchy, vinil, čini mi se da je crna boja, ali to ću da uradim izvan kamere i kao što ću da stavim i ove veštačke trepavice. Ne znam koji je brend, zato ne pokazujem. I koristit ću Ardellov lepak za trepavice, ovaj crni, Ardell Lash Grip. Njega imate da kupite u Aleksandar Cosmeticsu, za dalje ne znam. Aleksandar Cosmetics, izgooglajte, nađite na Google gde se nalazi, super je, ranjima svašta nešto i ima generalno tu prodaju opremu i kozmetiku za salone, ali ima i ovako finih super stvari. Kao i šminke i svašta nešto još. Idem da stavim trepavice i ovo ostalo i vraćam se. Ok, to je to. Sada prelazimo na usta, koristit ću od Blush Makeupa olovku za usne i Suede je nijansa, Suede. Ovo isto možete da nađete u Aleksandar Cosmeticsu. Sada meni bi možda trebalo malo jedna nijansa tamnije, ali nemam drugu. I koristit ću ovo od Revolutiona, karmin. I nijansa je Wow. W. I ovo isto imate u Aleksandar Cosmeticsu. Ovo je bolji već od onog Sofix. Iz Sofix kolekcije. Iz mog prošlog videa. U stvari, da li sam ga koristila? A ne, koristila sam ga u jednom videu na engleskom. Da li sam ja sam malo previše ulubila boju? Ne znam. Ili možda idemo sa nekim crvenkastim karminom, imam još neki. Ok, ajde da probamo još jedan karmin, samo da ga nađem i vraćam se. Ok, evo me nazad, imamo još jedan karmin od Smashboxa i nijansa je First Time Matte, ovako otprilike. Boga mi za ovaj karmin baš i nemam neku olovku, čak možda i imam. Nemam. Ok, ajde da probamo ovaj. Definitivno ovo je bolje. Ok, žela sam da probam sa nude varijantom, ali... ne. Ma da, to je to. Ovo je čak i ova nijansa. Slaže mi se još džemper. Nadam se da vam se sviđa moj finalni izgled. Zapratite me na Instagramu magnetic.luna. Ostavit ću dole u opisu sve proizvode koje sam koristila, kao i moj Facebook i link za Instagram, tako da možete da me zapratite. Nadam se da ste uživali dok sam se šminkala, jer sam ja uživala dok sam pravila ovaj video za vas. I hvala vam puno, vidimo se u nekom sledećem videu. Ćao!